Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Stefan Vukić. Šumarski inženjer, nekada bivši zaposleni preduzeća, javnog preduzeća Srbija Šuma. Stefane, dobar dan, drago mi ste. Dobar dan, zdravo Ljubo. Na početku da pozovem ljude da lajkuju, podele, komentarišu i da posete sajt. U narednim danima bit će objavljeni tonski zapisi sa nekoliko sastanaka rukovodstva vašeg bivšeg preduzeća Srbija Šuma. Biće i nekih stvari koje nisu baš prikladne, čak ni za emisiju psovki i objašnjenja kako to u praksi funkcioniše. Čisto da ljudi budu detaljno upoznati sa time ko sve rukovodi Srbija Šumama. Stefane, pre svega dobar dan, drugi put se vidimo, pa da krenemo od onoga spora. Zbog prošle emisije imali ste, bila je pokrenuta tužba protiv vas. Šta se desilo sa time od strane VD direktora? Ma, tačno je, od strane tadašnjeg direktora Igora Sekulića, kada sam gostovao kod vas u emisiji i u nekim emisijama pre toga, ali konkretno na vašu emisiju se odnosi, iznosio sam činjenice, protiv mene je podneta tužba da sam Igora Sekulića uredio duševno, sad ne mogu tačno da se setim, pa skoro godinu dana je trajalo, vodilo se taj parnični postupak, međutim na kraju je Igor Sekulić povukao, tačnije njegov punomoćnik je na skorašnjem ročištu povukao tužbeni zahtev u celosti, tačnije odreko se tužbenog zahteva. Tako da ispada nekako da sve to što sam pričao ima istine. Dobro, niste ga povredili, znači. Pa, znači, to sve što sam pričao, to je povučeno sad. Koji je motiv, koji je razlog, to neka gledalci zaključe. E sad, u onoj emisiji smo započeli tu priču o stanju u Srbija Šumama. Šta je to što možete vam kažete danas? Da li se to sredilo umeđu vremenu, da li se to promenilo ili se tako stanje nastavilo? Pa, ja trenutno u javnom preduzeću Srbija Šume nisam, eto, već skoro treću godinu. Na osnovu razgovora sa kolegama, eto tako, neki neformalni razgovori kad se vidimo, razgovaramo o trenutnoj situaciji. Dosta kolega je napustilo firmu, pojedine kolege, koleginice su otišle u inostranstvo, pojedine kolege planiraju da napuste firmu i uglavnom kažu da je veoma, da kažemo, loša situacija. E sad, konkretno, na šta vi mislite? Mislim, ima... Na povlašćene kupce, ovo krenemo od toga. A, povlašćeni kupci. Pa, dok sam radio tamo, kao što sam pričao u prošloj emisiji, to je bilo baš onako javno, transparentno. I tadašnji direktor Igor Sekulić, kao što sam pričao u prošloj emisiji, zašto me i tužio i povukao taj tužbeni zahtev u celosti, je mene primoravao za firmu SND Export da se stavlja u povlašćen položaj za njega, su morali posebne klase i tako dalje i tako dalje, zašto sam smatrao da je to... Čija je to firma? Ja ne znam čija je to firma. Neformalno čija. Ali ono što sam uspeo da saznam, bio sam tu baš ovde u neposrednoj blizini, negde braća Jerković i tako, tu se nalazi ta firma. Čak sam kod brojatelja sedao i na terasi i gledali smo kako kamioni dovoze trupce. Nije to ništa nelegalno, ali potvrđuje se da je to ta firma. Ja mogu da pokažem, evo, prvi put u ovoj emisiji i poruke Igora Sekulića, koje su upućene jednom zaposlenom. Sad ne znam da li kamera može da snimi, ali ovde piše: ovo je naš kamion, naša roba, firma je bliska vrhu države i to moramo poštovati. Kako meni jave, ja vama. To je od Igora Sekulića. To je od Igora Sekulića. Imao pet kamiona. Šta mu znači ovo imao?
Pa da li ima pet Aha, kamiona a za ima robe, pet da, kamiona. za robu. Ima, prvi put čujem za ovo. Da. E, sad, Sam ja drugi srpski učio. kaže generalni dobra tura, eto, znaš, sad kakve hoće dva put nedeljno. Evo ovde možete dole da vidite tu poruku. I tako naglašava se dosta puta. Šta znači tu firmu ispoštovati maks? U čemu je razlika između kupaca? Pa to je to što smo pričali. Povlašćeni kupci i onda same poslovođe i mi koji smo zaposleni tu, a koji smo, da kažemo, izvršioci posla. Znači, mi smo zaduženi da iskontrolišemo seču, da se to poseče u skladu sa pravilima struke, da se to, sad da ne detaljišam, da ne zamaram gledalce, da se to otpremi sve u skladu sa zakonima, sa propisima. Znači, mi se bavimo tim stvarima, a imaju službe koje su zadužene pri gazdinstvu, koje su zadužene da ugovaraju kupcima količine. Koliko je meni to poznato, postoji komercijalna služba pri gazdinstvu koja se bavi time. Meni nije poznato da direktor se bavi tim stvarima, ali sad ne bi baš to da detaljišem, da obrazlažem, ali kažem, postoji komercijalna služba pri gazdinstvu i ona bi trebala to da radi. Evo ovde još jedna poruka gde se naglašava, gde se, znači, striktno mora da... Nije se javio, znači da je dobro, tu firmu moramo paziti. Tako je. Dve ture nedeljno, prva i druga klasa, i celuloza je okej. Da. Uradit ćemo kako kažete, samo ne bi bilo loše da kad oni planiraju da dođu, kaže nam i da ostalim kupcima ne tovarim tu drugu klasu, da se probere za njih i da se sačuva dok oni ne dođu. Da, da. To je znači svesno određenim kupcima dajete prvu klasu. Oni daju, da. Ja sam se protivio tim nalozima zato što... Kako bi trebalo to da se radi? Kako bi trebalo da se radi? Pa, kao što sam i rekao, znači, time treba da se bavi komercijalna služba. Svako gazdinstvo ima svoju komercijalnu službu i svaki kupac ima ugovorenu količinu za određene klase. I vi dobijete nalog za drugu klasu, na primjer, a stavljate prvu šta? Kao što sam rekao, znači, nas to ne treba uopšte da zanima. Znači, poslovođe korišćenja, revirne inženjere i šefa uprave. Znači, kupac dođe i uglavnom, znači, ono što je na stovarištu uzima redom. Znači, nema biranja. Zašto? Zato što kada dođe drugi kupac, koji očigledno nije u povlašćenom položaju, onda njemu ostane, znači... Druga, treća klasa, nešto pa tako. Pa da, ostane mu sad, da ne detaljišem, da ne opterećujem gledalce, ostajemo uglavnom ono što njemu ne odgovara. Znači, ono je pokupio šta mu treba i onda dođe ovo i onda ko je kriv? Mi smo krivi. A dobili smo nalog od tadašnjeg direktora Igora Sekulića da niko ne sme da bira robu, da to niko ništa, ništa, nema kontakt s kupcima, ništa. To je usmeni nalog. Ne, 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 pismeni nalog, pazite, pismeni nalog. A šta onda znači ove poruke? Pa onda to znači da sutra dan kada se neko buni, mi smo krivi. I on je, tako ja to shvatim, i onda on tu sebe ogradi. E sad, te poruke, šta znači, vi zaključite sami. Ja zaključujem. Poruke na Messengeru, na Facebooku korišćen za slanje ovih naloga. Pretpostavljam da da, pretpostavljam da je da. Znači, tako je... A koje firme šalju preko Facebooka naloge? To je slato kolegi. To je slato kolegi i time potvrđujem ono na što sam ja i druge kolege, ali ajde, ne želim da pričam u tuđe ime, ali na što sam i ja bio primorao. Znači, da stavljam kupce u povlašćen položaj. Samo sam hteo da, eto, da se vidi o čemu se radi, zašto. Zato što... Vi sada isečete šumu. Čisto za mene, totalno sam neupućen. Dobro. Vi sada uzmete i isečete određenu šumu po propisu. Da. Vi drva trebate kako ste šta sekli, bez da ih razvrstavate, da stavite na određenu gomilu, na određeni šumski put, pretpostavljam. Stovarište, da. Ili stovarište.
za određene kupce direktor daje nalog da se njemu daju bolja klasa, dok ostali po istoj toj ceni plaćaju praktično lošiju, neću da kažem škart, ali lošiju klasu. Koja je razlika u ceni između te bolje i te lošije klase? Koji je tu odnos? Koliko su oni dobri samo zahvaljujući tom poznanstvu sa direktorom? Sada ću da vam kažem. Tržišna cena od Srbija šuma na kamionskom putu je veoma povoljna. Postavlja se pitanje zašto i dalje je ta cena takva. To je jedna stvar. Druga stvar, ovo što ste me pitali. Znači, postoje određene klase koje se klasiraju u skladu sa standardom koji je propisan i to je to. Svaka klasa ima svoju cenu. I sada, konkretno u ovom slučaju pričamo o trupcima topole. Od tog tehničkog drveta se prave uglavnom gajbice i palete. Gajbice za voće i palete. I sada, kada dođe kupac, njemu odgovara da uzme prvu i drugu klasu koja je jeftinija u odnosu na F i L klasu koja je skuplja. I njegova kamionska tura za 20-25 kubika, na primer, će koštati oko 200.000 dinara, a onom što ostane F i L klasa, njemu će koštati 300-350.000. A praviće isti proizvod. Gajbice i palete. Ne znam da li sam sad pojasnio. Znači, njemu tura košta, sve to legalno. Sve to i kada sam obavestio odeljenje za privredni kriminal o ovome, na šta sam bio primoravan, meni je rečeno u Požarecu, meni je rečeno, izvinjam se, ne odeljenje za privredni kriminal, odeljenje za borbu protiv korupcije u Požarecu. Meni je rečeno da tu nema dovoljno dokaza. Ja sam njim izvadio ove poruke kao i vama i pitao sam... Šta, ne mogu da uđu na Facebooku? Da li vam ovo govori nešto? Znači, gde tačno piše da je firma bliska vrhu države i ostale poruke koje ste pročitali. Nisam dobio nikakav komentar. Znači, ako to nije dokaz i ja ne znam šta drugo kažem. Inače sam pozvan na razgovor zato što su pored otkaza neosnovanog protiv mene podnete i tri krivične prijave, a treća ima četiri stavke, što u prevodu dođe nekih šest krivičnih prijava. Tri dana sam išao da dajem izjave. Pa tako negde neposredno posle one prve emisije vaše. I to je onako malo meni simptomatično. Koliko posle emisije? Pa možda mesec, dva dana, tako nešto. Dva dana posle emisije. A prijave su podnešene. Mi smo snimali prošle godine negde tako avgust, septembar, a prijave se podnešene 2021. Znači pretprošle godine u junu, julu mesecu. Znači brže reaguje na emisiju nego na prijave. Pa, znači. Emisija izgleda dobro gledana. Kažete mi ovo treće što ste doneli, nastavak tih poruka. Pa dobro, to je isto to. Mislim da su one poruke onako... Kao što sam rekao, postoji služba pri gazdinstvu, komercijalna služba koja, ja sam takvu komunikaciju imao sa njima, da oni kažu dolazi toliko i toliko kamiona. Jer on kažu čije, ovo je za Nešu, ovo je za Andrejevu firmu. Ali sad ću da kažem, da bismo mi mogli da organizujemo, i to je naš deo posla. Ja ne ulazim ko je čiji kupac, niti me to zanima. Tadašnji direktor Igor Sekulić je to striktno naglašavao. I na kolegijumima javno. Pa pominje kupac kum Andreja Vučića, kupac kum Nebojše Stefanovića, kupac ovaj, kupac onaj. To mene ne zanima. Naša zemlja nikad više službi nije imala. BIA, Odeljenje za borbu protiv korupcije, Odeljenje za privredni kriminal, SBPOK, FIFA, UEFA, mislim šalim se, ali kažem, oni nek se bave time. Naša zemlja nikad u istoriji više službi nije imala. Pa evo, kad već pričamo o službi, gospodin Sekulić, ovo je njegov potpis. Ovo je njegov potpis kako se potpisuje kao direktor gazdinstva.
Pazite, JP Srbije šume, Beograd, ŠG, Severni Kučaj, Kučevo, direktor Igor Sekulić, ispod piše specijalista kriminalista. Evo, samo pokažite, samo da vam pokažem. A kakve veze on ima sa... Zato što je on umeđu vremenu, dok je bio direktor, završio da li policijsku akademiju ili neku policijsku školu. Znači, on se ne potpisuje kao diplomirani inženjer šumarstva, nego kao specijalista kriminalista. Ja sam razgovarao sa pojedinim pravnicima i oni su mi rekli da tu ima elemenata kršenja statuta. Pa kako je onda direktor? Pa to bi trebalo da se pita gospodin Braunović. Gospodin Braunović, kome smo ja i nekolicina zaposlenih uputili zahtev za zlostavljanje na radu. I na taj zahtev nikad nismo dobili odgovor. Zahtev protiv zlostavljanja na radu. Da, ja se izvinjam. Protiv zlostavljanja na radu i tamo je navedeno sve kakve smo, da kažemo, ucene, pritiske, vređanja dobili i tako dalje. To stalno ponavljam i moram opet jer me onako dosta povredilo. Isto je dolazio jedan kupac, mislim da je firma Minesal. I on je isto trebao da bira robu. Neko je javio da nije dobio ono što je trebao od robe i Igor Sekulić je pozvao zašto to te poslovođe nisu isporučile. Kao, imam i poruke, te nisam sad doneo. Kaže, pun mi je njih. Ima i na onim zvučnim zapisima što ste dostavili. Pun mi je njih. Jedite mi govna, to nije bilo u porukama, nego u telefonskom razgovoru. I imali smo neposredno posle toga i kolegijom, ja kažem, mislim da je neprimereno da... I on kaže, ja vama nisam rekao da jedete, nego da ne jedete. Ja mislim, šta više ja to imam da kažem i da dodam kada, eto, gospodin Braunović takvo lice postavi za direktora i ne udostoji se da odgovori na ovaj zahtev koji sam pomenuo. Zaposlenih. Znači, mi smo tamo poniženi, degradirani, mnogo kolega i napustilo firmu, a onda s druge strane gospodin Braunović se predstavlja kao vojvod. Mislim da to ne priliči jednom vojvodi da svojim radnicima ne može da odgovori na taj zahtev. Pritom, preko svojih bliskih ljudi, meni poručuje, ili mi oni poručuju, oni mi poručuju da do njega taj zahtev nikad nije ni došao. Ali zato, kad sam gostovao u jednoj emisiji, je direkcija Srbija šuma rekla da su se zaposleni zajedno sa mnom, moje ime i prezime, bilo je baš u jednoj emisiji na televiziji, udružili da kompromitujemo rad Igora Sekulića. To samo inicijativno direkcija nije mogla da izjavi bez dozvole Vojvode Braunovića. Tako da je to on, da kažem, najblaže rečeno smešno da on kaže da nije upoznat sa tim zahtevom. Eto, toliko je on izjavio. Rekli ste Vojvoda Braunović, on je osnivač udruženja Naša Drina, pomogao je podizanje spomenika Slobodanu Miloševiću u Moskvi, sada je pomogao podizanje spomenika Draži Mihajloviću u Beogradu. Čisto da, i to da se napomene da čovjek ima doprinos za očuvanje tradicije. U pitanju je prvi zet, bivši zet Ivice Dačića i VD generalni direktor Srbije šuma. Zašto je on VD? I narodni poslanik. I narodni poslanik. I četnički vojvoda. Eko četnički. Da, ekočetnički vojvoda. Jer Naša Drina je ekološko udruženje. Dobro, nije zabranjeno da ima udruženje građana. Pročitao sam negde da piše ekočetnički vojvoda. Znači, ja samo kažem... Eto. Pa, znate kako... Kako je reagovao na sve vaše žalbe? Kako? Kako je reagovao na sve vaše pritužbe na rad? Pa, očigledno da ignorisao. Očigledno da je ignorisao. Ja sam se obraćao i licu, kao što sam pričao u prethodnoj emisiji, licu za korporativnu bezbednost Predragu Mirčiću.
ili ti neki, ajde da kažemo, glavni interni kontrolor, on je meni rekao da je on njegova desna ruka, da on njemu sve prenosi. Da li on njemu prenosi, da li ne prenosi, ja stvarno ne želim u to da reagujem, ali sam poštovao sve instance. Obratio sam se inspekciji rada. I naravno, onaj standardan odgovor, mi nismo nadležni za to. I onda sam na kraju bio primoran da zaštitu tražim u jedinim institucijama u ovoj zemlji, a to su YouTube kanali, televizije, kao što je vaš YouTube kanal. Dobro, jeste dobili, mislim da kažem do sada sve ovo na sudu. E sada hoću ovo vas pitam. Vi ste prošli put u emisiji iznali da su tu glavni kupci kumovi Andreja Vučića i Nebojše Stefanovića. Da li imate više informacija sada o tome ko su ti ljudi, koje su te firme, koje su povlašćene, koje su firme? Mi ćemo pustiti one audio dokaze, izaći na sajtu slavijeinfo.com za gledalost, tako da će moći da budu detaljnije upoznati sa radom svih ovih ljudi, zato što oni, na osnovu onoga što smo čuli u pripremi za ovu emisiju, oni to malte nisu ni krili, oni su javno pričali kojoj firmi treba šta da, koja firma treba kakvu robu da dobije, totalno onako otvoreno, kao da je sve u najboljem, kao da je sve to normalno, malte ne. Čak su se i pozivali na to, iako u tom trenutku Andrej čak i nije, osim što je polubrat predsjednika, nema neku drugu funkciju. Da li možete kažete koje su firme bile u pitanju, za koje firme su tražili da se odvoji kvalitetna roba, koje su firme na taj način oštećene ili koje nisu uopšte dobile robu da bi mogli kumovi njihove dobiju? Konkretno, za meni je pričano za tu SND eksport firmu, a u audio zapisu ima tačno navedeno, može da se čuje tačno koje firme se, za koje firme se kaže da su firme kumova, Aleksandra Vučića, ne Aleksandra, nego Andreja Vučića, Stefanovića, bivši ministar, Nebojša Stefanović. Lično sumnjam i smatram da je to istina što je izneto. Lično sumnjam i smatram da je istina, ali kao što sam i malo pre rekao, ja da se bavim tim stvarima jednostavno ne želim. Mislim, samo jedno gubljenje energije, jer kažem, naša zemlja nikad više službi nije imala. To je dato kada sam pozvan da dajem izjave za krivične prijave koje su podnete protiv mene, ja sam im dao sav taj dokazni materijal koji imam, rekao sam vam šta su rekli, tako da, mislim, smatram da u tužilaštvu, odeljenju za borbu protiv korupcije, odeljenju za privredni kriminal, postoji jedna selektivnost. Ako ja ukažem na nešto, onda se kaže nema dokaza. A kada se protiv mene podnesu krivične prijave, ja onda idem 3 dana na saslušanje. Neću da grešim dušu. Profesionalno, sve. Znači, tada sam angažovao i svog punomoćnika, koja me, Mariju Simić Lazarević iz Požarevca, koja me je zastupala i za moj neosnovan otkaz, koji smo pravosnažno dobili, koja me je zastupala i tužbene zahteve koje je Igor Sekulić podneo proti mene. Ovom prilikom se zahvaljujem, žena je to maksimalno profesionalno odradila. I da podsjetimo gledaoce, Marija Simić Lazarević je pokrenula onu aferu oko, ako se dobro sećam, sad to ima već 3 godine sigurno, oko zgrade vodovoda u Požarevcu. Jeste. Gde je zgrada vodovoda izmeštena, plaćali su vodovod, je plaćao rentu. I to veliku rentu. 12.000 evra mesečno, tako nešto. Mislim da je bilo vlasništvo Luke Petrovića, ako se dobro sećam. Da, da. Davno je bilo, to je već ima 3-4 godine, yes. Velika je afera bila u pitanju, yes. Znači 12.000 evra za rentu, a pritom su imali svoju zgradu gde da radi. Nisu oni plaćali, to su građani plaćali. I oni su, eto, baš neposredno i posle te emisije i njenog javnog ukazivanja,
ona je to profesionalno sve obradila. I druga afera je bila spalionica u Požarevcu. Jeste, ali oni su posle toga reagovali i premestili su u objekat gde je, ja mislim, i PIO fond i komunalno, tako dalje. A druga afera je bila spalionica isto na njenu inicijativu pokreta Jasno i glasno i ekološke organizacije SOVA iz Požarevca. Hteli su da na napravu Požarevcu spalionicu medicinskog najopasnijeg otpada, međutim, od toga se odustalo. Sada, zašto je bitno? Srbija šume je jedno od najmoćnijih preduzeća u državi, ima 775.000 hektara pod šumom, 27, ja mislim da ima 57 zaštićenih područja i 27 lovišta. U pitanju je jedno preduzeće koje je tekako moćno i stabilno. Kako su ovi ljudi došli na sva ta mesta? Pa, znate kako, kao... Nebitno što je uvede status opet. Kao i sva javna preduzeća u našoj zemlji, ona služe prvenstveno za partijska zapošljavanja, jer sam i ja bio žrtva ucene dok sam radio tamo, dok nisam imao ugovor za stalno, pa sam to... Šta su tražili? Pa tražili su da idem na izbore, da pružim podršku i tako dalje, tad nisam imao ugovor za stalno. 2000. Za koju stranku, da? Pa, za SNS, za koju stranku. A SPS ne? Tadašnji direktor je bio Nenad Živković. I on je od mene tražio, on je sada direktor u, ja mislim, gazdinstvu Kragujevac. Tražio, eto, neki vid podrške, ali da ne pričam o tome, da ne bismo imali problemi i tako dalje. Ja sam rekao, važi, javit ću se, naravno nisam se javio. Posle sam čekao nekih pola godine, celu zimu, za posao. Ali hteo sam samo da se vratim, pa ću se vratiti na temu, nisam završio vezano za davanje izjave u odeljenju za borbu protiv korupcije. Kada sam se pojavio sa mojim punomoćnikom, advokaticom Mario Sinić Lazarević, inspektoru kome sam dao izjave bio izuzetno iznenađen. Čak je i rekao, mislim da nema potrebe za advokatom, jer to tužilaštvo može da gleda malo drugačije. Prema meni je odao utisak da ima dobru nameru. Koji je inspektor u pitanju? Pa ne bi da imenujem inspektora, poznajemo se iz grada i tako dalje. Slobodno imenujte, šta je sporno? Ne bi da imenujem, ali mi je odao jedan utisak selektivnosti, kao što sam i pričao. Znači, prema jednom običnom radniku koji, da kažemo, nema nikog iza sebe, iza sebe imam samo istinu. Zato se ni ne bojim i da gostujem i da kažem bilo šta, samo istinu. Jer znam da sam svoj posao obavljao profesionalno, savjesno, odgovorno, pošteno. Prema njima, prema nama, postoje druga pravila. A prema ljudima koji imaju nekog iza sebe, sam vrh države, kako se i oni pozivaju, prema njima se drugačije postupa. Jeste prijavili to sektoru unutrašnje kontrole? Nisam prijavio, samo sam rekao što sam... To da znate, u slučaju da vas nešto... Da. Da vam se čini da istraga ne ide u dobrom pravcu, odmah prijavite sektoru unutrašnje kontrole MUP. Jeste. Neće naravno biti ništa od toga, kao i u svim ostalim slučajima, ali... Ne, treba obavezno. To je ping-pong, zato što... Da imate napismeno, vi da ste to prijavili. Zato što oni kažu, pitanje da li ima dokaza, tužilaštvo će to verovatno odbaciti. I onda oni, ja se osjećam kao ping-pong loptica. Oni kažu tužilaštvo kaže nismo dobili dovoljno dokaza i tako ide, a u suštini vidite i svakodnevno na televizijama, pa evo baš i tužiteljke gospođa Savović, Paunović i tužilac, ja mislim da je gospodin Milovanović. Da. Oni su izneli sve, tako da kada oni to kažu, mislim da je suludo više i pričati o bilo čemu, ali ono što je vrlo simptomatično je da se u javnom preduzeću Srbija šume zapošljavaju bivši pripadnici služba bezbednosti i tako dalje. Naprimer, eto, tu je zapošljen gospodin Dikić, bivši šef žandarmerije. Bratislav Dikić, da. Da, on je sada direktor šumskog gazdinstva Niš. Kom osnovu? Pa ne znam, to pitajte gospodina Brunovića.
gospodin Mirčić, ali dobro, ajde, neću sad baš da grešim dušu, Mirčić i radi internu kontrolu, on je za korporativnu bezbednost. Eto, mogu i gospodin Dikić da bude interna kontrola ili korporativna bezbednost. Gospodin, sad ne mogu tačno se setim imena i prezimena, vodi službu za lovstvo. Isto je bivši pripadnik policije, mislim da je radio na carini, mislim da je pitanje Zvornik ili okolina Zvornika. Tako da se stiče utisak da se tu prave neke formacije i onako stvara se jedna atmosfera zastrašivanja. Kao što sam rekao, evo i gospodin, bivši direktor Igor Sekulić, i on je među vremenu završio policijsku akademiju. Ali evo, vratio bi se i na to da ispričam jedan događaj sa jedne proslave. Jedan kolega mi je to pričao, ja tad nisam radio, u kog imam poverenja. Kaže da je bio ispred objekta gde je bila proslava, da je direktor Igor Sekulić stavio blinker na kola i otišao. Znači, šumar i blinkere na kola. Direktor. Da li su bila službena kola ili privatna? Mislim da se radi o službenim kolima, ali ne bih da tvrdim. Mislim da se radi o službenim. Stavio blinker na kola i otišao sa proslave. Tako da... Dobro, ga ne bi zaustavili, možda je bio pijan. Pa sad. To znam da je... Malo da očigledno da postoji neka sprega države, policije, tužilaštva i selektivnost o kojoj sam pričao. I ta selektivnost stvara veliki bes kod građana, znate. I to sudije, tužioci moraju da shvate. Evo, u neposrednoj blizini Požeca, neću sad da govorim ni imena i prezimena i tako dalje, je pucano na jednog advokata. Više puta. Tako da, naravno, ja ne pozivam na ovo, ali ta selektivnost to izaziva kod ljudi i dolazi do tih nepredvidivih reakcija, jer ljudi osjećaju veliku nepravdu. Sve to treba izbeći. Mislim da se te stvari ne dešavaju, ali kada vi nekog ugrozite egzistencionalno, zdravstveno, na bilo koji način, to, mislim da bi trebali da krenu bare malo da počnu da rade svoj posao. Osim ovih nepravilnosti, postoje neke druge nepravilnosti. To je, između ostalog, slučaj na planini Starici, planina koja se nalazi u Majdanpeku, koja je dobar deo te planine pripada upravo Srbija šumama. Kako to komentarišite? Pretpostavljam i objekt gde se bude, ako se bude pravio rudnik Rio Tinto, da isto ima zemlje koja pripada i Srbija šumama. Kako vidite to da Srbija šume nemaju ništa protiv onakvog ponašanja? U pitanju je planina koju su minirali u sred dana, gde se iz grada se vidi šta se događa, bukvalno će nestati kao planina ako onako nastave. I dalje je miniraju. I dalje miniraju i tamo ima jedna grupa ljudi koja se bori, svaki čas lično se poznajemo. Gospođa Barbulović, njen suprug Mladen, Boža, Božić, Boža, tako ga zovu, Mira, i ovom prilikom ih i pozdravljam. Tu su ljudi koji su se stvarno borili da se sačuva. Mislim da je to sedmi greben Starice, ali, nažalost, nisu uspeli i dalje se bore. I svaka im čast na tome. Ali zato su dobili dosta prijava, bili su i u pritvoru, pa su posle bili i u kućnom pritvoru sa nanogicama, pojedini od njih, ne svi pojedini od njih. Inače, ono što je zanimljivo, što sam i pričao u prošloj emisiji, mene je jedan aktivista pozvao i pitao me, jer je znao moj slučaj, za Igora Sekulića. Ja sam mu rekao, da, znam tu osobu, ta osoba mi je dala otkaz, podnela krivične prijave proti mene, tužio me i tako dalje. I on mi je ispričao da su imali
neki verbalni sukobi, šta ja znam, i da je posle i on kao direktor tužio njih zato što su tamo digli kamp, šta ja znam, da brane, a ne mogu tačno se setim detalja. Jesu bili digli kamp, sećate se toga? Jesu, jesu, ali to je na parceli Srbija šuma, pa to nije... Aha, to nije dozvoljeno. Da, to nije dozvoljeno, pa je tamo valjda izlazili mi kolege šumari i tako dalje. Sad ne mogu tačno pričam detalje, ali znam da je bilo problema i... Znači, sporanje njihov kamp nije sporno miniranje za Srbija šuma? Da, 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 to je sve dozvoljeno, to sve ide uredno. I mislim, iza svega stoji Ziđin, ko će bratu... bratu... Da, Siju. Siju da se zamera, tako da... Znači, mi ćemo da... A opet pričamo o toj selektivnosti. Opet pričam o tim stvarima. Tako da, mislim, što se tiče aktivizma, ja sam u aktivizmu dosta. Videli ste i sami na Šordošu, i ovamo, mislim, Nedeljicu, to da ne pričam, Rio Tinto. I toga ima svugde, i Stara planina, mislim, i aktivisti spevaju, i sad na Kablaru videli ste šta se dešava, hapse aktiviste. To je samo jedan vid pritiska, pretnje. Pa eto, i ovo je veoma bitno. A možda je najgora situacija koju sad niko i ne vidi, to je dole u Kuršumliji, gde ulazi po 30-40 kilometara sa područja Kosova, lica, seku šumu i niko nema ništa protiv. Znači ulaze u kopnenu zonu bezbednosti i seku šumu i vrate se nazad na Kosovo. Pa, sad. I još onda naša policija ide tamo i traži, oni to kažu, nelegalno oružje, iako oružje ne može u pograničnoj oblasti, maltene ne bi trebalo bar da bude nelegalno, i onda traže od naših ljudi, hoće da ih razoružaju. Znate za te slučajeve, Kuršumlije? Znam za te slučajeve, je li rukovodstvo Srbija šuma stalno pričalo i gospodin Brunović je stalno pričao... U pitanju su stotine miliona evra vrednosti. Da, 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 oni su stalno pričali o tome kako je, su dole velike krađe, nelegalne seče šuma, šumari nisu u mogućnosti da zaštite to, pa i policija, jer upadaju sa oružjem. Tako da taj problem nije rešen i ne znam ni kako će da se reši. Sad vidim da pričaju o nekim planovima da će to da se sanira, da će ta šuma da se obnovi. Ne bi mogao da dam bilo koji komentar na tu temu. Jer mislim da je pitanje veoma kompleksno. Jel može to bude bez neke prećutne dozvole preduzeće Srbija šuma? Da tako se uđe i da se iseče šuma i da se to radi iz dana u dan, da je to svakodnevna pojava. Nisam upoznan stvarno sa situacijom šta se tačno dole dešava, šta se tačno dole dešava, da li postoji, hajde da kažem, neki deal između njih i nas, ili mislim da bi bilo neumereno da ja pričam o tome. Konkretno dole nisam upoznat sa tom situacijom. Ima raznih priča i od kolega čujem, ali ne bi baš o tome sad javno da pričam. I kažem, pitanje je veoma, veoma kompleksno. Donali ste ovo, šta je ovo pitanje? Krivična prijava da. Protiv... Ovo je krivična prijava protiv Igora Sekulića i drugih NN lica za jedno ili više krivičnih dela. Pošto sam ja svoj neosnovani otkaz dokazao pred Osnovnim sudom u Požarecu, u prvostepenom postupku, sa novim rukovodstvom Srbije šuma, tačnije šumskog gazdinstva Severni Kučaj, ja sam zaključio sa svojim punomoćnikom Marijom Simić Lazarović, zaključili smo jedan sporazum da oni ne ulažu žalbu jer su prepoznali celu situaciju, jasno im je o čemu se radi i oni su meni materijalnu štetu koja mi pripada, te plate isplatili sa doprinosima, sudske troškove, i to sve ispada nekoliko miliona dinara. E sada, krivična prijava je da ja ne bi sad čitao, ona je bazirana na tome da je pričinjena šteta firmi, javnom preduzeću Srbija šume, i meni. I ne samo šteta materijalna, nego
i šteta ta, pošto su proti mene podnešene nekoliko krivičnih prijava. Mi smo tražili odgovor za te krivične prijave, čekamo da dobijemo odgovor, ali ja sam čvrsto ubeđen da tu nema nikakvih elemenata, jer se pojedine krivične prijave odnosili na moj neosnovan otkaz koji je dokazan. Tako da, da bi se meni nadomestila ta šteta, javno preduzeće Srbije šume, eto, šumska uprava Požarevac gde sam radio, treba da poseče nekoliko hektara plantaža topole, znači to je državni resurs, da biste vi meni isplatili štetu. Znači, vama je država, javno preduzeće Srbije šume, poverila šume na gazdovanje i upravljanje, a vi se ovako ponašate. I ovde nije načinjena šteta samo meni. Ovde je načinjena šteta i sudstvu i tužilaštvu. I MUP-u. A zašto? Zato što sada oni treba da se bave ovom krivičnom prijavom, kao što su se bavili i onim krivičnim prijavama koje su podnešene proti mene. I to je gubljenje i vremena, i energije, i ljudi koji su zaposleni, oni se bave ovim smešnim stvarima. Pričamo o tim krivičnim prijavama. Znači, oni se bave nekim stvarima i taj osnovni sud u Požarevcu. Mi smo 2 godine dokazivali, mislim, razumete? Znači, vi opterećujete zbog nečije krajnje osvetoljubive namere. To je krajnje osvetoljubiva namera. Vi sada opterećujete i sudstvo, i tužilaštvo, pa i naš resurs. Mislim, na šume. I sada ćete vi to da platite, javno preduzeće će to da plati, jer tako? Upravo da svi građani. Tako, neće to niko ovaj, da izvadi iz svog džepa, nego će to javno preduzeće da plati, a inače tu stoji i jedan počinioci, zato što sam na svom svedoci ispred javnog preduzeća Srbije šume su bili koleginica Maja Život i Stevanović i Miroslav Šević. I oni su tokom svedočenja iznosili netačne i neistinite tvrdnje. Tako da ta krivična prijava je koncepirana, jer postoji određen broj ljudi pored Igora Sekulića koji su učestvovali, da kažemo, u mom pakovanju za sam otkaz i za krivične prijave. Inače sam protiv Maje Život i Stevanović podneo tužbu i taj parnični postupak je u toku i očekujem pozitivan ishod. Šta ste još pripremili? Vidim da ima tu još dosta dokumentacije, pa da... Imaš dosta dokumentacije. Pa evo, ovde ima jedna poruka. Da li ste imali pretnje zbog ovoga? Iza tih razgovora u policiji besmislenih na kraju se postavilo. Nisam imao nikakve pretnje. Jer oni nisu nikome odredili pritvor od ovih lica do sada. Pa je, to je odlično. Nijednom od ovih direktora. To je odlično pitanje. Nikad niko od rukovodstva Srbije šuma nije odgovarao. Evo, samo koliko ja znam, tadašnji direktor Nenad Živković, koji je tada i meni bio direktor, on je bio mesec dana u pritvoru. Oslobođen, on je i sada direktor, tako. Oslobođen je, da, i onda je postavljen da bude direktor Kragujevca. Tu se baš na drugom mestu. Jeste. Dislociran je praktično. Tako je. I to je to, niko više nije... Niko više. Pa, znate ko, to vam je jasno, kao i u celoj državi. Odgovarat će onaj na najnižoj lestvici. Znači, radnici. Mi ćemo da odgovaramo koji nemamo ničiju zaštitu, niti tražimo bilo čiju zaštitu, ali će gledati sva odgovornost da se svali na nas. Eto, dešavalo se da šumari pojedini odgovaraju zato što su, ne znam, sakrili prilikom otpreme metar, dva kubik, dva, tri kubika ogreva, a vi ovamo imate, kao što ste čuli... To je 150 evra. Ma kak, ne, ajde, nek bude 100-150. Da se razumemo, ja to ne podržavam. Ništa od toga ne podržavam. Dobro, ali ovde su stotine miliona štete. Ali opet pričamo o toj selektivnosti. Vi ćete sad nekog da ganjate za metar, dva, tri drva,
A onda ćete, evo, da kažete, nema dokaza. A ne bi sad pričao o ćoravim turama i tako dalje. Šta su ćorave turama? Pa, tura koja, eto tako, je prošla, ali nije prošla. Nije zabeleženo, da je isečeno. Nije zabeleženo, to tako prođe. Kad su neke proslave, ili tako. Kad su svi skoncentrisani negde, tako, svi su negde i onda to tako prođe. Razumete, ali da, ta sad mislim, to šta, su stane. Proslavu u preduzeću i za to vreme druga ekipa... Da, pa, to je, to, kažem, toga... Kako nema neke evidencije, neke slike toga, danas, je bar digitalno toga, vreme. Toga je bilo i bit će, opet dolazimo na isto, naša zemlja nikad više službi nije imala. Neka se bave time. Neka se bave time. A ne da se bave da li je neko uzeo metar, dva, tri drva. Ogrevo. A ovaj... to je to. Ovdje bih hteo da pokažem još jednu poruku, ali ne bi baš da se vidi od kog je kolege, gde on navodi, kaže, moram da dajem komentare zbog tebe. I ja mu se zahvaljujem na poruci. A gde mora da daje komentare? Ispod emisije? To je jedan lokalni internet portal, zove se TPK News. I on je objavio uspešno poslovanje direktora tadašnjeg Igora Sekulića, a o tome kako sam ja falsifikovao neke tehničke prijeme radova i šta ti ja znam. On je to screenshotovao pa mi poslao. Eto, čisto da vidite na šta... Moraju da pišu komentari, bravo za najboljeg direktora. Tako je. Tako je. Bože, sačuj. Ovo je na Facebooku, morali se da pišu. Bože, sačuj. Mislim, nisam znao da se botuje do tog nivoa, ha? Pa da, kako to je, mislim. Pazite, njemu je direktor vaš poslao poruku, ovako slikaj i da mu slika, dajte par komentara. On je napisao, moram da dajem komentare zbog tebe, hvala. Eto poruka. Da... Ja ću vam pokazati, rekli ste da... Da ne bude da pričam bilo šta. Evo ovde sad mogu da pokažem, jedan stariji kolega ima krivične, je podneo krivičnu prijavu, jedan stariji kolega je podneo krivičnu prijavu. Jer oni misle da će botovanjem da sruši činjenice. Pa, verovatno misle sad. Kada vide da su ugroženi, da to više ne prolazi, oni će verovatno krenuti da menjaju ploču. Prelaze na drugu stranu. Pa, ovde vidite, imaju fotografije. Jedan stariji kolega je podneo krivičnu prijavu. Zajedno smo bili na licu mesta. U pitanju su stotine metara drva koje su propali. Dok sam radio tamo, inače državne šume kojima gazduju javno preduzeće. Šta, davno isečeno ili šta? Davno isečeno i propalo u šumi, eto tako stoji. Podneta je krivična prijava. Napravi... Više ne može ni za loženje se koristiti. Ne može, eto vidite, građani Srbije nemaju za ogrev, a evo vidite kako se rukovodstvo Srbije šuma ponaša prema... Koliko je to, stotina metara drva? Pa ne znam, to je koliko je meni poznato, izašla komisija, procenila, ima više od 100, ima stotine metara drva, razumete. Izašla je komisija, procenila je štetu, inače, pojedine kolege koje su, ja sam ih upozoravao dok sam radio na to, znači da mora sve da se uradi po pravilima struke, da se poseče, uspostavi šumski red i tako dalje, da se sve to izvuče, međutim oni nisu reagovali, taj ogreb je stajao tamo, evo sad možda i dalje stoji, ako ga neko nije sklonio, mada nepristupačno je. Takvih primjera ima mnogo, takvih primjera ima mnogo, ali hteo sam da kažem da je... Čekaj, što možda otkazana osoba... neka ćorava tura ili nešto tako? Kako? Možda je otkazana neka ćorava tura, možda za to pripreman. Svašta je moguće. I jedno i drugo. Malo nema logike da uzmu i seku i ostale. Pa, eto, ja govorim kako se neodgovorno ponašaju prema državnom resursu. Mislim da je konkretno u ovom slučaju o tome reč. Ja kada sam ih upozoravao na to, ja sam dobio komisije za uzmet. I ove krivične prijave, i otkaz i tako dalje. To je samo jedna stvar.
na koju sam ih upozoravao. I dalje to ostalo tamo, ja sam došao do tehničkog prijema radova, gde je jedan od kolega učestvovao u tome da mi se pakuje to, on je bio predsjednik te komisije. Postoji ipak, ja kažem, neka kosmička pravda koja sve to gleda, pa neka dokaže sad kako je to ostalo tamo, a u tehničkom prijemu radova je napisano da je sve posečeno i izvučeno, a u šumi stoji 200-300 metara drva. I krivična prijava je podnešena, tužilaštvu u Požarecu, kažem, od jednog starije kolege, zajedno smo bili, stariji kolega se potpisuje imenom i prezimenom, pa da vidimo kako će sad u ovom slučaju tužilaštvo da reaguje, da li će opet biti selektivnost ili neće. Ali ovo mi je stvarno čist dokaz. Kao i ova krivična prijava koju sam ja podneo. Znači, evidentno da je firma oštećena, krivične prijave protiv mene i tako dalje. Što je firma, žali Bože drva i seku 300 metara drva i onda bace praktično? Takvih slučajeva ima mnogo. Ja, kada sam upozoravao na takve stvari, ja sam doživeo progon. I taj progon nije zaustavio samo na ovome što sam... Dok je stiglo tužilaštvo? Podneli ste već prijavu tužilaštvu zbog ovoga i dok je... Šta su uradili? Ova moja prijava je skoro podnešena. Ova moja prijava, a ova prijava znam da je formirana komisija. Mislim, ovde očigledno nema šta. Ja ne znam kako će oni da opravdaju ovo. A kažem, ovakvih slučaja stvarno ima dosta. Ja sam imao još fotografija kući, ali nisam tamo već 3 godine i onda ne bi da neke stvari pričam jer nisam tu. Ali, hteo se kažem, moj progon na danom koji je vršen od strane Igora Sekulića se nije samo na tome završio. Kolegama je zabranjeno da mi se javljaju na ulici. Da, da, da. Da što te loše... Jedna osoba mi se javila na ulici i u prisustvu jedne druge osobe, koja je bliska tadašnjem direktoru. A, ta osoba je sutradan pozvana da ide u Kučevo i zabranjeno je toj osobi da mi se javlja više na ulici. Naravno, da sam rekao, to je moj kolega, kako mislite, mislim, mi smo kolege. Druga osoba, verovali ili ne, druga osoba, zato sam ja bio primoran ove krivične prijave i ove emisije, to je jedan progon, to je jedna tortura, tortura koja traje, to nestaje. I šta sad, kada vas vide kolege na ulici, ne smije da vam se... Ma jave se, naravno da se jave. Ali imaju probleme za to. Ali ja sam čuo za to, ja sam pozvao tu osobu da pitam, i ona rekla da. Ta osoba mi je rekla, da, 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 jeste, to je bilo. Ja sam bilo u šoku. Kolega koga znam, znači od malih nogu, mi se odavno poznajem. Radili smo jedan posao privatno. Igor Sekulić je preko svojih doušnika saznao da smo radili neki posao privatno. I odmah je isto preko tih svojih doušnika toj osobi poručeno da ne sarađuje više sa mnom. Da ne sarađuje više sa mnom. Ja sam tad bio egzistencijalno ugrožen. Egzistencijalno ugrožen, znači nemam posao. Posao, moram da radim nešto. Razumete? Živim sa verenicom kući, sa ocem, on je penzioner. Koji inače isto bio inženjer u javnom preduzeću Srbije šume. Ostavio je tamo veliki trag. Znate, to je poniženje i za mene i za moju porodicu veliko. Narušen mi je ugled i čast. Zato sam i tužio gospođu Maju Život i Stevanović. Razumete? Mislim, to je... Evo, sad ću da vam ispričam. Kolega mi je rekao, kaže, bio sam, ponudio se da svedoči. Ponudio se da svedoči. I kaže, bio sam na jednom kolegiju, gde je došla komisija sa terena. Tebi su bili u kontroli i nisu ništa našli, ne znam nija šta je, tačno kako je bilo, ali direktor Sekulić nije bio zadovoljan i rekao je, kaže, nisam zadovoljan ovim, u tom nekom smislu, znači ne mogu da citiram tačno, ali je ovo rekao, kaže, hoću da mu se slomi kičma. Hoće da mi se slomi kičma. Ja ti ovom prilikom poručujem da kičmu ne možeš da mi slomiš, niti ćeš ikad da mi slomiš. A vidjet ćemo kako će se ova cela situacija završiti, jer ja ne nameravam na ovome da stane. Znači, kada neko ovakav progon vrši nada mnom, ja više neću da se branim. Ovo više nije
branjenja, ovo je već napad. I ovom prilikom javno molim i tužilaštvo, i policiju, i sudstvo da reaguje. Da reaguje. Pošto gospodin Brunović je povukao Igora Sekulića da mu bude desna ruka u direkciji. On više nije direktor gazdinstva, nego je on sada njemu... On je napredovao. Tako je, on je sada, rukovodilac korišćenja šuma u celom sistemu Srbije. Pazite, to mesto obavljaju veoma i to mesto su obavljali veoma stručne osobe. Veoma stručne osobe. Koje imaju decenije iskustva. Igor Sekulić je došao da radi, radi on privatno i tako dalje. I on je došao posle nekoliko godina, on je, znači, rukovodilac korišćenja šuma na, znači, za celu Srbiju, na celom sistemu, u direkciji. Šta kaže ostali zaposleni Srbija šuma, kad vidi tako nešto? E, meni taj moment nije jasan. Meni taj moment nije jasan i nisu mi jasne kolege, tamo imaju doktori nauka koji imaju, kažem, decenije iskustva, vrsni stručnjaci, vrsni stručnjaci. A šta, ćute, trpe? Ćute. Ja to ne mogu da shvatim. Znaš, iz tog preduzeća zaista nisu mi se ljudi javljali da se žale. Obično su ljudi iz ovih drugih preduzeća, iz EPS-a, odavde do dande, dostavljaju neke informacije, neke samo pritužbe, nekad su anonimne, i Srbija šuma idila svi ono, kao da su i zadovoljni. Ne znam kako... Ja mogu da kažem za kolege ovamo, da je dosta kolega napustilo firmu, da je dosta ali kolega... Ali u tišini. Da je dosta kolega zastrašeno, sa kojima pričam, sa kojima sam dobro. Dosta kolega i koleginica planira da napusti firmu. Ali... Ovaj neki moment mi nije jasan, jer ja sam prvenstveno izašao da zaštitim sebe i da zaštitim struku, jer sam ukazivao na ovakve nepravilnosti. I dalje ću ukazivati svaki put. Ali da se vrati malo na spregu, kako se zove, same države i sve to. Malo pre smo pričali o... inspektorima požarevačkim za odeljenje za borbu protiv korupcije. A sada ću pričati malo o inspektorima šumarskim. Pri ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, uprava za šum. Dragana Arsić, aktivistkinja ispred udruženja Odbranimo šume Fruške gore, je isto ukazivala na velike nepravilnosti koje se tamo dešavaju. Dobila je 5 tužbi, tako dalje, to je medijski dosta ispraćeno, svaka je čast. I ona je otkrila, i još neki ljudi, da je jedna osoba koja je u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, upravi za šume, na visokom položaju, ima firmu koja se bavi eksploatacijom šuma i ostalim poslovima u šumarstvu. I kada je to javno objavljeno, ta osoba je morala da napusti. Morala je da napusti svoje radno mesto u upravi za šume. Sada je zapošljen jedan kolega kao šumarski inspektor, sa kojim sam radio. Taj kolega je, znači, osnovu u šumarstvu, kada bilo šta hoćete da sečete. Prvo što morate da uradite, morate da uradite doznaku stabala za seču. Posle toga se radi izvođački projekat i odmah posle toga može da se seče. Taj kolega nije uradio ni doznaku. Izašla je komisija koja je konstatovala da doznake nema. U doznačnoj svesci je napisano šta je napisano, očigledno da je falsifikovano. I seča u tom odeljenju, pazite, to je odeljenje od 30 hektara, je izvršena. Došao isto jedan kolega iz direkcije, kažem, bio sam tu, ja pokazao, čovjek kaže, ja ovo za svojih 20 godina nisam vidio, da ovako neko piše. Taj kolega je napustio firmu i tako dalje, i on postaje inspektor u upravi za šume, šumarski inspektor. On postaje šumarski inspektor. I onda on treba da dođe da kontroliše nekog. U vašoj struci što su gore, to više napreduje. Pa, tako vam je na svim nivoima.
Tako vam je na svim nivoima. Mislim, i posle se čude kako se građani ponašaju i prema policiji, i prema sudstvu, i prema tužilaštvu, i tako dalje. Pa evo, mislim, kad se vama falsifikuju policijske značke. Ja sam imao skoro, evo, u Požarevcu, imali smo neku ekološku radionicu, otišao jednoj direktorki osnovne škole da ostavim dopis, policajac u civilu sedi i kaže mi, izvoli. Sedi, čačka telefon ovako. Ja kažem, izvolite vi. Kao, pa gde si krenuo? Kažem, pa krenuo sam u školu, a šta hoćete od mene? Kao, pa ja sam ovde školski policajac. Ja kažem, ali ja ne znam da ste vi školski policajac. Sedite, čačkate telefon i obraćate mi se. Ja ne znam ko ste vi. Osim što imate tu značku, sedite i ovde vam viri pištolj. Znači, to je jedno totalno neprofesionalno ponašanje. Daj vam samo primer, čisto da vidite kako se ponaša policija. Ponaša. A onda u drugim slučajima, moj dobar prijatelj iz Požarevca, ovom priliku vam pozdravljam, William Ilcić, je imao neku šalu na Facebooku, stvarno je, mislim, šala, kada, da ne gubimo vreme, ali mizerno. Oni su došli i da ga privedu i prijatelj je morao, eto, jedan, dva dana da provede u istražnom zatvoru. Mislim da je ovde u Beogradu. A šta je rekao, šta je uradio? To je bio jedan ekolog, kada su bili ovi ekološki protesti. I taj ekološki protest je bio i u Požarecu. I sada, pošto skup nije bio prijavljen i tako dalje, nama su pisani prekršajni nalozi. Ali prekršajni nalog nam je pisala jedna ženska osoba, svima isto, i pisalo je neposrednim opažanjem. Što je faktički nemoguće. Vi da biste nekom pisali prekršajni nalog, vi morate prvo da ga legitimišete. Niko od nas nije legitimisan, jer nas bilo na stotine. Nego je to požarevačka policija snimila, videla ko je bio, sve je bio i tako dalje. I onda su toj policajki dali da to napiše. I pošto je on ovako, taj prijatelj je veoma duhovit, on je jedan duhovit način hteo, kako se zove, da kaže kako je neposredno opažen. I onda je on, eto, izjavljivo ljubav, pa na tom kružnom toku... Pa dobro, ako ga je opazila, šta? Pa to on kaže. I on je, ne znam, uzme slika ovako čokoladu, najlepše želje na kružnom toku, razumete, i kaže, ja ti dalje čekam, a ono tipa pao sneg. I tako je krenula tu, čovjek se zaljubio. I on je, eto to, mislim, krenula je jedna šala za jebancija, da bi na kraju, eto... E, oni baš humor mrze. A mogli smo da budemo mnogo drugačiji. I hteli smo. I da podnesemo prijavu, da nam je neovlašćeno pisana, da su pisane prekršene prijave, zato što nas nisu legitimisali. Jer tako, to je grubo kršenje zakona. Mislim da sad ne detaljišem, ali savjetovali smo se i sa pravnicima. Kažu, da, imate osnovu, ali nismo hteli. Razumijem. I sad je proveo pritvor dva dana zbog tih šala. Da, jedan ili dva dana je proveo pritvoru. Tada sam išao, pošto je došla policija, inspektori za privredni kriminal da ga privode. Došao sam, eto, tu jer mora da ima dva svedoka, ja i jedan prijatelj. Došli mu na kućnu adresu da ga privode zbog toga, zaplenili mu telefone, zaplenili mu laptop i tako dalje. I opet dolazimo na tu selektivnost o kojoj pričamo, razumete? I, naravno, zašto se građani ponašaju i kako se ponašaju? Pa, mi smo prvi koji hoćemo da poštujemo zakon. Ali onda bude jednak. A ne ovde ovako, ovde onako. Stefane, hvala puno na izdvojenom vremenu. Nadam se da ćete uspeti ovo što ste krenuli da isterate do kraja. Velika je šteta, stvarno je žalosno kako se stanju, evo videli smo i po ovim slikama, u kako se stanju to preduzeće. Mislim, meni je zaista žalosno kad je tako da se, i sam sam nekada bio izviđač i volim prirodu, kad je tako da si, MC i Seku stabla su bar uzeli, dali sirotinji ili nekom, nego još ostave tako, plus još sve ovo,
Naravno, ovo smo već navikli da u državnim preduzećima mnogo puta ne napreduju najstručniji nego najlojalniji ili kako već, ne, ne kažem nešto drugo. Hvala puno još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Stefan Vukić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.